Dare, osim što si rekao da stvara izgleda sjajno, izbacio si novu pesmu, krstio si dete. Tako je, krstili smo Alekseja. Vidjeli smo to na televiziji, boga mi, pa bilo... vola si ispeko. Da, naravno, ja sam rekao za sina mora voda se ispeče. To jest nije vo, tačnije to je junica, ali pošto je ukusnije i mekše meso, mislim da je oko 450 kila bilo, tako nešto. Fina junica. Fina junica, da. 450 kila. I mora kaže, Darko je donio danas, je pravio klopu, posle, evo ga, gore u apartmanu, donio jedan specijalitet. Ali uz tu klopu mora da ide pivo, odmah. I pivo. Jer je slano, domaća slanina i šunka, tako da. Da, pa poznat, vi ste iz stare porodice vegetarijanaca, dolaziš i sva jela koja praviš u baš. Da, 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 možda da sprema meso. Video sam, uključio si me video, danas pozilo mi je, pa zove me tamo peku, seku, ono ludilo, da skočimo na kotlić, da se ispečem. Da. Dobro, kako je prošlo krštenje, naravno sve se, čerkica ti nije prisustvala, da li je to zbog korone? Zbog toga je, naravno, Ana nije bila za to da bude na javnom skupu, mada smo mi zaista imali najuži krug rodbine i najuži krug prijatelja. To kažem da se ne bi naljutili neki koji nisu bili pozvani, jer je bilo zaista dosta ljudi koji su bili u fazonu, čekaj, brate, mi nismo pozvani kao, zaista sam pravio za uži krug rodbine, da se to obeleži čisto taj dan, naravno da bi pravio mnogo veće nego što je bilo. Bilo je oko 150 ljudi, ja bi to pravio za 500, da je situacija bolja u našoj državi, je li tako? Ali dobro, bit će prilike drugi put, drugi neki rođendan, pa ćemo napet kako treba lepo, mada ja sam prezadovoljan. Bila je muzika fenomenalna, orkestar Borka Radivojevića, naravno Živkica, bez toga nije moglo da prođe. Bila je baš dobra atmosfera i meni je bilo baš, ja sam bio prezadovoljan. A, to je najbitnije. Je se pojela junica 450 kila? Pa, ponili smo i komšijama i svima živima, smo podijelili, to je zaista dosta mesa, nije moglo se pojede. 450 kila, znaš ti koliko je to pljeskavica, burazir? A, udruž. To je te, boga, pa da, čekaj, ako je 300 grama, pa to je 1350. Da, pljeskavica, 450 kila puta 300, da, ne lupetam, okej, nije ni važno, baš puno pljeskavica.